Dobro, svakako imamo negativan rezultat od 2-0, međutim sigurno ne idemo tamo da se predamo, idemo da odigramo što bolje i futbol znate svi da je sve moguće. Tako da idemo da odigramo što bolje, da probamo da anuliramo tu prednost Leha koji su stekli u Sarajevu. Kako se postavi ti to utakmice pred tako velikog kluba, pred toliko navijača, negativni rezultat? Pa dobro, ova ekipa igrala velike utakmice, tako da mislim da nam to neće ništa smetati. Nećemo ići da žurimo i da srljamo, što se kaže, nećemo ići glavom bez obzira. Znači, igrat ćemo mirno, pokušati da nametnemo neki svoj sistem i ponovo, kažem, probati da anuliramo tu njihovu prednost. Šta bi Sarajevo trebalo popraviti u odnosu na prvi meč sa Koševa da bi došlo do boljeg rezultata? Pa dobro, nekom analizom nismo mi toliko nezadovoljni igrom. Primali smo neke golove iz naših grešaka, tako da ako budemo sveli te neke greške na minimum i stvorili opet neke šanse koje smo imali u Sarajevu, mislim da možemo do pozitivnog rezultata koji nam može doneti prolazak u Može li vas Leh nečim iznenaditi još? Pa ne može, mi smo gledali Leh pred utakmicu u Sarajevu i posle. Znamo njihove kvalitete, igraju na te kontre, polu kontre koje smo mi sprečili na Koševu. Međutim, ponovo kažem, iz nekih naših greška smo primili golove, tako da ako budemo igrali isto i probali da nametnemo neku našu pas igru, da budemo malo kreativniji ka napred, mislim da možemo s nama postići za to. Koliko ste zadovoljan svojom igrom u prvoj? Iskreno nisam zadovoljan svojom igrom. Mislim da to može i mora ovo godine. Zašto ćete se odlučiti, pošto imate negativan rezultat, što misliš? Pa, već sam rekao, hladna glava i probati da nametnemo svoj sistem.